136. dan protesta naroda u Beogradu. 136. put narod se okupio ispred Narodne skupštine Srbije. Svi su ga izvisili i rekao je, jedan je meni rekao, ja ću da zapalim sliku Vučićevu u zatvoru. Dobro veče, Gordana. Dobro veče. Kako ste, pre svega da vas pitam? Pa, dosta dobro. Kaže, došli smo ovde da podržimo ovaj protest, da budemo istrajni, da dočekamo da narod konačno shvati da će morati da se bori. Dobro, Gordana. Može jedno pitanje za vas, evo da obavimo jedan mali intervju. Može jedno pitanje za vas. Evo ovako, Gordana. Kako vi vidite trenutnu političku situaciju u Srbiji? Pa, trenutna politička situacija je zaista zabrinjavajuća. Zabrinjavajuća je zbog mnogo stvari, znači i zbog zdravstvenih okolnosti u kojima pre svega živi ovaj narod koji je povezan praktički sa korona terorom, ne leči se od nijednih drugih bolesti, nalazi se u situaciji da može da se održi koncert pre dva dana, ali da se isto vrneno preti da ne može da na slavama bude više od pet ljudi, da jedna bolest koja nema visok procenat, bez obzira naravno što u proleće i u jesen ima dosta ljudi koji su bolesni od gripe i raznih vrsta gripa, da se zbog toga ima namera zatvarati, uvoditi dalje policijski čas i time dalje devastirati ekonomiju. Ekonomija po svim parametrima vrlo ozbiljnih ljudi nalazi se u veoma teškoj situaciji. Ako se desi i neko novo zatvaranje i neke nove mere, ja mislim da će to da dovede ovu državu u ozbiljnu situaciju da ona servisira, znači, sebe kao državu. Gordana, svedoci smo da su nove mere već stupile na snagu pre, da kažemo, dva dana, da se, ajde, kažemo, prodavnice zatvaraju u 9 sati, da... ajde, ne rade prodavnice, ne rade kiosci, ne rade ništa gotovo posle 9 sati uveče, sem, ajde, da kažemo, apoteka i benzinski pumpi. Da li vi mislite da će biti ograničenje kretanja kao što ima već određenih najava? Da. To je prosto jedan plan koji se provodi, za koji se dobio novac i koji, znači, ima svoj ritam, odnosno dinamiku kad i kad se može to zapravo sve skupa odviti. To se dešava naravno i u više zemalja, i evropskih zemalja, i svetskih zemalja, ta agenda zapravo zatvaranja. I ona će i ovde da bude, znači u određenoj meri, ovisi o nama. Mi bismo i dosad bili zatvoreni da nismo u ovoj, što kažu, u visokoj fazi protestovanja, odnosno mogućnost da ipak narod hoće da izađe i da zaštiti neke od svojih interesa. Tako da to će najverovatnije bude. Ja ne vidim ni jednu argument koji govori da neće takva situacija da se odvije. To, vratno se čeka zima, sneg, kad će narod prehteti da ostane u kućama, nego da izlazi van, ali to je sad da procene razni stručnjaci da li će zapravo uspeti na taj način da iskontrolišu srpski narod. Biće zanimljivo zapravo. Zapravo. Gordana, još jedna aktualna tema. Vakcine. Vakcine, mislim, ni po jednom zakonu, ja mislim u svetu, ni jedna država nema zakon u kojoj je vakcina prisilna. To je i antiustavna i antizakonska zakonska uredba ili naredba, kako god je neko. S druge strane, vakcine ove generacije, četvrte ili koje već, one između ostalo mogu da imaju sebi žive viruse,
mogu da imaju teške metale, mogu da imaju genetske materijale koje treba da se vezuju uz naše gene. I da, i četvrta stvar, mogu da koriste nanotehnologiju u kojoj, znači, minijaturnim robotima mi zapravo budemo uključeni u sistem da se s nama upravlja, znači, na različite načine. Tu količinu, znači, ataka na čoveka u svakom mogućem smislu, ja mislim, niko ne bi se trebao da dozvoli. Znači, mora o tome da razmislimo. Lako je biti konformista, ali po cenu, znači, života sopstvenog i bližnjeg na kraju krajeva, treba dobro da razmislimo šta radimo. Znači, dobro, jedno je, jasno je da je pritisak medija velik, da je pritisak onoga što se govori i onoga što je danas u svijetu, ali isto tako postoje ozbiljni stručnjaci, oni su veoma dugo iznosili svoje argumente protiv takvog sredstva i ja mislim da svaki čovjek treba da razmisli da li on želi da bude, znači, potpuni biološki rob, ne znam čije vlast. Ili možda nekih iz ove vlasti za kojeg najviše voli da bude rob. Znači, to ne bi trebalo da bude uopšte pitanje. Znači, ljudi moraju da se informišu, narod mora da pogleda šta se dešava, mora da vidi... da pogleda, eno tamo u Australiji, znači, prije dva dana, 50.000 ljudi je na stadionu bez maski, dok se u drugom delu sveta priča o nekakvim katastrofama i tako dalje. Mora biti informisan. Hvala vam, Gordana. Drugi put.